Evoga! Evora i vena! Joj, sine, jesme, znači Hastra i Troštova i Zaduce. Majke mi. Zašto ne mogu smanjiti zvuk na trovu? Ali ima i svakakvi, sine. I ovaj nije loš. I crni, gledaj crnog, sine. Dobro, ovaj glavni. Ovo mi se iskreno nešto ni ne džasvi, to je onako, je, to su ženski, onako, ovi. Ova dva, tako da ne stojim. Da. ali kaj je, brat, gledaj, sine. Oj, gledaj, kume, bože. Oj, si... Hajmo. Hoćemo li prvo otvaranje? Sine. Hajmo. Ide vranica životom. Kerime, pozdrav, brate. Evo ga odmah, Ravene. Odmah. Šta tu sad na konta? Ma otvara, sine, sve ovo. Evo ga ovaj fragment. Zamalo ovaj. Da, ono 6200 sad. Joj, kume! Ja reko, evo ga, sada. Erpijovići, evo dobio sam ovaj... Okvir. Ide okvir životom. I okvira, odaću čitavu kuću okvira. Ja, gledaj šta vi. U prvom kaj otvaranju životom ovaj okvir. Znači sad odmah da skipam Imra. Haj još jednom pa ćemo skipat. Hajde još jednom pa ćemo skipat. Da vidimo kakve smo sreće, evo ga! Ide ovaj, kako se zove... Blood Raven, ovaj, tu nešto. Ono, najboga mi, pa jel Eros inoč igrao je onaj stranac? Nisu igrali, brate moj, nisu igrali. Nisu. Česi, ajdok se, brate, pozdrav za sve vas na Livexu, Streamexu. Ajmo, znači, daj mi kaj nama Ravena. Jo, sine, zamalo. Evo, dobio sam ovaj... Ovo sa vranom... Mut. Pozdrav, Eldine, brate. Evo, dobio sam ovaj... Morekaj. Jao, sine, dobio sam okvir i pretvorilo u ovo nešto i dobio sam ovaj još jedan... Haj, opet ćemo ovako, pa ćemo da opet skipat, sine. Ne dobijem li Ravena za ovih 16k izbrzaču igrcu, znači. Evo, opet ovaj. Ali on ne pretvori, vidiš, njega u ono... Pa u one, šta ja znam. Jam. Jao, sine. Sine. Ja vidio sam za Exodusa, vidio sam sire, joj šuček dao 500 eura, jarane, ti ga dobio. Oj, kume. Evo još ova jedan.
Ajde, please God! Daj, Bola, nešto! Uf, rekao, dobio ono odijelo, jebote. Evo, pretvorilo mi je u ove coinse. Ja ću opet sad skipat, pa nek bude šta bude. Jebem li ti? Evo, evo, dobio sam ovaj... materijale. Da, da, i sive sam dvije dobio za sad. Aj kaj, malo ćemo skipat, malo ćemo ovako da je. Daj. Daj Ravena, sad odmah Ravena, daj, hajmo štela ona štela, evo opet sam okvir dobio. Hajmo. Hajmo, please God. Može move, može move, ću sačekaj sekund. Kaže, Rolex za 1800 dobio. A jebote, ima neko sreće na tom nekom otvaranju, na malo UC-ova dobije sine, na primjer. Ma ne žije ga kaj da ga jebeš. Gledaj, sin, a šta ovi coin se mogu ove... Ja za njih mogu kupit. Gdje je opet skipat sada? Ja kad uđem na trovo, mislim se... Kaš se jeba. Dobio sam opet ovu tu i dobio sam ovu... Onako ne dobije Ravena, bolje da si išao u kockat nego ovu. Jo, ako ne dobijem Ravena, gasim live. Ja sam mislio Rema, pogađaš malo orfanilicu. Skupiš ti 1000, kupiš Ravena. Uh, valja skupit sine ovi 1000 kume. Aj. Tek će da bude. Uh, ja rekao evo ga Ravena. 2000 eura i dobiješ Ravena 100%. 2000 eura i dobiješ Ravena 100%. Pa ljudi, ja ga dobio. Na 14k ga dobio, brat. Rema bolje da ste pare u auto uložio. Nego u ovo. Ako to razpetam na auto u kome me. Juuu, ja rekao Raven! Dobio sam onu letjelicu naku, šta je ono? Ja rekao evo ga Raven, sad između turbije i ovo. Aj mama! Nije to letjelica, druže, to je pad obran, šta ti je? Pa ovaj kurac neki jeste leti nešto. Jesi. Gdje si, brate, ovo? Uživam u... Kje, uglavnom leti, jarane! Hajde, pa, hajde. Ajmo sad u nulu ga gađaj, u nulu. Sad ću skipat opet. Igraj oko nule. Jebim li mu. Ma još dva nitka. Jo, majko, draga. Sad će rasti da pogodi malo orfanel. Daj bi bolan ovaj šaj materijal, što ste caveba. Vidj, opet ovo dobivam. Dva, izbaci ovo, daj mi nešto, daj mi Ravena. Al' koja ti je šansa ti dobit Ravena na ove volke? I ovo. Nema šansi. Ne postoji šansi. Nikako. Joj, sine, reko Ravena, laha mi kako ga zablokira na ovom. To se vrti uvečer, Rema, a ne preko dana. Ma vala, džuka, brate.
Daj mu uvajte mu uviće opet. Hoću ga uvijek uvijek. Pa meden. A. A tu si. Aj, sine. Evo ga. Blood Raven ovo. Ej. Oj, mama. Daj meni ono onda zavrti. Oj, mama draga. Oj, mama, haj ga ga, sad ga, joj, bolan že Ivana, nemoj da ste čkapi, ba. Pozdrav veliki za sve vas na live-u, ja sam trenutno ljudi u transu. Daće Ravena! Jao, sine! Zamalo! Opet onaj podobran! Opet okvir! Oj, rekao evo ga! Oj, mama draga! Joj, još 9000 mjuce ostalo Ravena ni na onoj. Evo ga! Evo Ravena! Evo ga! Životom! Yes! Yes, Allaha mi! Životom! Ne seri! Oj! Nane mi! Znači svega mi! Pade Raven ko džamija! Thank you God! Ide Raven životom! I dobio sam ovo jedan. Ništa rima sad refundaj tu uca što ti ostalo i svima na levu rp. Hajmo ga na... Ali mogu ga sad agrije, fali mi još ovdje sto. Koji? Pa kup. Pade Raven! I boga mi! Kaj vrti zajim 4. Uuuuj, sine, al pade Raven na 9k. Koliko ih imamo vi? 573. Možeš kupiti, oni su ti po 10. Kupi 80. Koliko da ih kupim? Mogu i kupit 570 za 57, a? Pet kup to i ide opet. O majko draga, okreće zajim 4 kaže. Odo da vrtim još do ovoga Ravena. Idem opet da skipam. 1, 2, 3, 4, to 5. Sad još jednom, gledaj sad ovo. Sad još jednom, i šta pretvori on u one, jel? Evo maska i letjelica. Au, sine. Ne, ovo je sine. Bilo...
Ono baš... I boga mi. Stani da ga. Ou. Kume bože. Što sam dobio ono što sam htio, dobio sam njega i tu, tako da...